Izuzetno sam srećan i zadovoljan što sam jedan dugi period života bio i radio u Crvenom krstu. Evo, ove godine ću napuniti 20 godina u Crvenom krstu. Mislim da smo uradili puno. Naravno, nikad nije to dovoljno, uvek može više. Uradili smo jednu zgradu koja je prelepa. U svim mestima formirali objekte u kojima Crveni krst funkcioniše. Imamo preko 200 volontera u momentu. Videli ste kod ovih situacija u poplavama, mi smo imali ne 200, nego 500, 600 ljudi koji su javili da pomognu Crvenom krstu i to je neka snaga koju možda nismo ni iskoristili u svemu tome. Sad u maju hoćemo u danima Crvenog krsta da pozovemo te ljude, da ih uključimo u Crveni krst na razne načine, da ih ponovo pozovemo jer oni su neophodni Crvenom krstu i na kraju treba neka nova kapisla, neka nova snaga Crvenom krstu, trebaju mladi ljudi, trebaju još kvalifikovaniji, treba poseban aspekt i zdravstva da povučemo ka Crvenom krstu i prosvetnih radnika, da bi bili jači, da bi bili mobilni, da bi mogli raditi i realizovati mnoge druge programe. Da, ja sam imala to zadovoljstvo da pratim organizaciju Crvenog krsta ovde u radiju i televiziji. Kao novinari uvek smo razgovarali na temu narodne kuhinje, koja je zaista ovako jedna od prosto postala institucija koja o najugroženijima pruža neophodnu pomoć. Kako je to išlo sa konstituisanjem, formiranjem i radom? Pa tu je bilo u početku jako puno problema. Imali smo na političkoj pozornici, da ne imenujem, zaista nemam razloga da ne imenujem neke pojedince, koji su bili protiv formiranja narodne kuhinje, smatrajući da to nama nije neophodno, da to nama ne treba, da je to dokaz nekog neuspeha političkog angažmana čitave strukture u kojoj sam bio ja i vi i mnogi drugi itd. itd. Ja sam bio isključivo u tome da se mora formirati narodna kuhinja je sve više siromašna, bez obzira na vreme u kome živimo i tako dalje. Mi smo u jednom momentu trebali da dobijemo izuzetno velika sredstva za izgradnju zgrade Crvenog krsta, narodne kuhinje, to je negde otprilike bilo 150.000 maraka tadašnjih. Oni su bili isključivo protiv i ta situacija je propala. Onda sam ja sa mojim prijateljima, drugovima iz Crvenog krsta rekao mi ćemo napraviti taj objekat pa naćemo način. I dolaskom gospodina Tišme za mesto predsjednika, on nam je obezbedio plac, dao neku ljudsku podršku, mi smo na drugoj strani tražili pomoć od Crvenog krsta, tadašnjeg Crvenog krsta Srbije i Crne Gore i sekretara Mila Jankovića, mog inače velikog prijatelja i kroz šah i kroz neke druge aktivnosti. I on nam je obezbedio da nam Crveni krst Nemačke odvoji 55.000 evra. To je već bila velika kapisla za onaj početak, za rad, za i tako dalje. Opština posle izdvaja značajnija sredstva, posebno vreme radikala i gospodina Srđa Komezica, koji je za izgradnju našeg objekta izdvojio velika sredstva, ali uopšte i za funkcionisanje. Ja ne bi bio u redu da ne pomenem sve druge predsjednike i sve druge vlasti koje su funkcionisali u tom vremenu, davale su izuzetan doprinos radu Crvenog krsta i sve ostalo bi bila laž i neistina, apsolutno. Neko više, neko manje, ali nismo uglavnom imali nekih problema većih što s toga tiče. Nikla je nova zgrada, stvorili se izvanredni uslovi za rad i funkcionisanje. Po mestima smo, u svim mestima imamo svoje organizacije, svoje prostorije, neke smo uredili, neke evo sad završavamo. I to je velika stvar. Crveni krst ne može da postoji drugačije. Organizacija Crvenog krsta je nešto formirana na drugačiji način. Ja lično kao čovjek ne slažem s tim, smatram da moraju postojati i mesne organizacije. U našem statutu postoji Crveni krst opštine Stara Pazova i neka istorijna odelenja koje malte ne imenuje sekretar i tako dalje. Ja lično mislim da je to, da mi moramo imati mrežu i širiti tu mrežu na način kako funkcionišu sve ostale društvene organizacije. Vreme će pokazati da sam bio u pravu, siguran sam u to. Međutim, mi imamo zaista jaku mrežu, veliki broj volontera u svim mestima i kažem vam, zamislite, mi smo jednom danu kada je došlo vreme onih velikih poplava i tako dalje, obezbedili mogućnost da u privatne kuće smestimo 300 ljudi u jednom jedinom danu. Mogli bi više, nego smo zaustavili prosto da vidimo kako se odvija ta priča. Bilo rečeno da će doći 1000 i nešto ljudi u Staru Pazu, pa da bi, mi smo znali da ćemo morati otvoriti određene hale, da ćemo, mi smo sve to uradili. U roku od 6 sati mi smo opremili sve hale, obezbedili hranu, iz Crvenog krsta Srbije i Vojvodine trebali da stignu šleperi pomoći i tako dalje. Na sreću nije došlo do toga, došlo je nešto manji broj. Mada je kasnije u privatni smeštaj kod prijatelja, rođaka, poznanika, neznanica, stiglo 436 osoba, što nije malo, ni malo. I mi smo, mislim, dali jedan
pravi, potpun odgovor, pomogli tim ljudima i dan danas stižu nam pisma, zahvalnosti i tako dalje. I neko ostane zabeleženo, evo kad govorimo o svemu tome, da smo 12 šlepera humanitarne pomoći poslali širom Srbije, najviše u Obrenovcu. Bilo bi malicizno da kažem ovo, ali moram reći, dali smo veću humanitarnu pomoć nego veliki gradovi. Da ne kaže da je Beograd dao 9 šlepera, da je Obrenovcu, govorim, i tako dalje. To su neka vremena. Lično ste kao čovek zadovoljni svojim radom u Crvenom krstu? Pa jesam. Verovatno je bilo i propusta. Čovjek bi bio bi naprosto nepošten da ne kažem da nije bilo i propusta, da nismo neke stvari mogli brže uraditi, bolje uraditi. Sigurno je bilo toga. Ali objektivno u celosti sam bio jako zadovoljan. Zadovoljan sam time što je ogromna armija volontera u stanju da pravi čuda, što smo organizovani na takav način, što imamo organizaciju, upravo odboru sjajne ljude, počeo od doktora Sudruškog, iako je počasni predsjednik, on je uvijek na našim sednicama, čitav niz prosvetnika, zdravstvenih radnika, socijalnih radnika i tako da i po mestima. I isto ima sve više mladih ljudi, to je jedno bogatstvo i to me raduje. Moralo se i moglo više u nekim sferama, u sferama podmlatke i omladine, smatram da to polje u kome nismo u određenu ruku na pravi način razvili tu oblast, ali ćemo sigurno to uraditi u periodu koji dolazi. Vreme i ljudi. Da se vratimo šahu. Šah je nezamenljiva tema, tema bez koje ne možemo da ne pričamo. Ja ne mogu, da. Kažite, pored zadovoljstva da kada igrate šah, on vam je, ja verujem, pružio i mogućnost da upoznate mnoge ljude. Sa kojim poznatim šahistima ste u kontaktu ili ste igrali? Kako izgledaju ta druženja vaša? Da, igrao sam sa velikim brojem velikih svjetskih igrača. Još veći sam broj velikih svjetskih igrača upoznao, družio se sa njima. To su neprocenjive priče, to su bogatstva. Zamislite kad sedite sa jednim Taljem, sedimo recimo jedne večeri, igrao je simultanku na ovaj Pazivni Talj, posle odamo na večeru i gosti su pored Talja, Bora, Ivko, Petar Smederevac i ja i sedimo do ujutru. Talj inače pije, to je poznata priča, ali on kad pije, vi ne vidite da je popio puno i tako dalje. To večer nikad ne zaboravite. Žao mi je što nisam imao neki mikrofon da to snimim. To je nezaboravno večer. Naprosto postajete bogati za čitav niz stvari, za jedno druženje koje se ne zaboravlja i tako dalje. I pored silnih litara pića koje je tad popijano, ja naravno ne pijem ništa, Bora Ivko ne pije, Pera Smederevac pomalo pije, ali Talj pije neverovatno. I idemo ujutru da ga pratimo na aerodrom, on jedva ide. Kaže meni, Bora, sad ćeš Milana da vidiš, bodyguard ga uzima u hotelu Moskva, vodi ga u sobu, kada Talj izađe iz sobe potpuno trezan. Ne prolazi 15 minuta, bodyguardovi nose mu kofere i Talj ide nasmijan, trezan. Ja kažem, Miša, šta je to bilo? Kaže on, to je jedna naša umetnost Rusa, da kad pijemo, pijemo, kad hoćemo da prestanemo, mi smo trezni. Sad ja prosto ne vjerujem da to tako, ali onako gledam, kada ti pokažem šta je pi. Vadi ta hebo kocku, ime mi je dan danas kući, evo ovo stavim u vodu, popijem i automatski budem trezan, međutim, nije dobro za bubrege i on čovjek imao velike probleme zdravstvene posle toga i na kraju je zbog toga preminuo, zbog tih bubrežnih problema silnih i tako dalje. Ali družio sam se sa velikim igračima, s Petrosjanom, Korčnojem, sa Spaskim, To su nezaboravne priče. Ja bih mogao da vam pričam satima o tim susretima, interesantnim pričama. S Borom Ivkovom sam pisao zajedno knjigu Leningradska holandska odbrana koja je objavljena 1990. godine, te godine proglašena knjigom godine. Igrao sam s velikim igračima, pobeđivao sam velike igrače. To su za mene ovako nezaboravne stvari. Šak daje puno i malo uzima. Znate, mnogo knjiga sam ja jako puno čitam inače, ali mnogo više bih knjiga pročitao da se nisam bavio šahom, ali šah je odlačio. Jer kad god je bilo slobodno vreme, ja sam sedeo za tablu, analizirao neke pozicije, gledao. To je prosto jedna pasija, ali daje i drugu dobru stvar u tome što kada dođete u neke
probleme, kada da vas ophrva neka tuga ili pesimizam ili šta ja znam, ili to sve šaha i na sve zaboravite. On nosi u sebi mnogo lepoga. Taj šahovski duh prožima organizam, zaboravljaju se problemi, vraćate se posle toga potpuno u normalu, to je tako. To je, ja imam običaj da kažem, šah je dar bogova.